policiji. Nisam ukrao. Ne zanima me, navi sa mnom. Navi. Navi. Ja sam uleću službu, ali ne zanima me. Mi ovdje smo upotrebili, imam uredno. Ima vaši dokument ko će bi ne... Ima, vi ste mi ga ukrali. Vi ste mi vratili lišu kartu. Imaš li pašu? U supu stari grad je moja lična karta. Čemu je problem gospodin? Ajde, zanima. Svi koji su ukrali, neka daju lišu kartu. Ime i prezime. Imaš sami. Ime i prezime. Legitimisao se malo. Ne, ja nisam video. Ime i prezime. Ja sam se legitimisao. Ime i prezime. Ja sam počeo sa ime i prezime. Ja sam počeo sa nisam video. Jesi video. Idi, ime i prezime. Jesi video. Ime i prezime. Imaš zabeleženo da si video. Ne, ime i prezime. Video sam. Pa i ovaj će snimak zbog represije i načina postupanja. Ovo je trenutno. Ovo je uredno prijavljen skup. Ne možeš da me legitimišeš, jer su mi tvoje kolege ukrali lišu kartu. Narušavaš javni red i mir. Ne zanima me, imam uredno prijavljeno javno okupljanje. Narušavate vi živote građana. Stvarno mi. Slabo zbio. Bravo je. Nema smisla. Ukrali ste mi lišu kartu i vi mi tražite lišu kartu. E, nema, ovo nema smisla. Ja sam probao. Kad je koncert ovde, preko puta... Ovde može... Ovo će biti podnik na krivičnu prijavu. Mesecima vam dostojni kupu jače. Evo govorim, gospodin Šarović, prvi pravda. To nije narušavanje javnog reda i mira. Kad su prijavljeni šarovi, sad probajte. Samo ne, dok ćete vi... Zašto ne smete opoziciju da hapsite? Narušava predsednik za javni red i mir. Ovo porodu izdaje. Izdaju za izdaju. Stavljate. Juče ste bili kulturni kad ste mi pretili u ime policije. Ja sam, nisam pretio. Kako niste? Zašto niste ovo svoju... Izvolite. Do sada smo imali sasvim fin i korektan odnos. Mi smo završili proces, napravili smo drugi kraj. Samo sekundu, da kada. Samo sekundu, molim. Slušaj, bili ste kod mene u političkoj stranici minimum 10 puta. Dobro. Da li je jedna ružna reč bila od mene ka vama? Ali danas vas ne prepoznajem. Ja, molim vas. Narušavate, Ješić Štera, da ovako... Molim vas, vi narušavate javni red i mir. Vidite redovnu proceduru. Znate da nemate to pravo. Imam pravo na javnom okupljenju koje je prijavljeno... Vi ste organizator okupljanja. I vama se opozicija je... Ne obraćam se nikome drugom, sem vam. I... Znači, upozoravam vas na posledice narušavanja javnog reda. Evo, izvolite. Šta piše? Na posledice... Zašto mi ste zabranili? Ne smete da narušavate javni red i mir. Zašto mi ste zabranili? Vi pišite prijavu, to je maksimum što možete. Zašto mi ste zabranili? Zašto mi ste zabranili? Samo malo! Samo malo! Tišina! Samo malo! Šta sam vam juče rekao? Po zakonu imate ovlašenje da policija donese rešenje o zabranu. A normalno. Donesite rešenje u protivnom. To što vas tera, ministar Gašić, preko Radeta Ješića i vašeg načelnika, da ovde nas ometate u društveno-političkom aktivizmu, na uredno prijavljenom skupu, koji nije zabranjen. Prepisuje se krivično delo od strane ovlašćenog službenog lica. Protiv vas će biti podneta krivična prijava. To vam javno obećam. Ometate nas na kraju skupa. Da li ste razumeli moje upozorenje? Mi smo završili skup. Ne, ali gde vam je pismo? Ne možete da idete dole i da opet narušavate javni red i mir. To je malo pre nego što smo završili. Zvuka je deo protesta. To je to. Piše ovde, gospodine, ako se slučaj se da vam je opravo ostalo gore. Ne, ne, da li piše ovde, gospodine? Ajde, budite. Naravno će vas ismejavati na društvu. Možete da pročitate ovde šta piše. Jel piše vuvuzeli, vuvuzele, siren? Zašto MUP nije zabranio? Zašto Vučić nije teo da pokaže da je ovo diktatura i tiranija u pismenom pravnom obliku, da je zabranio ovaj skup. Zašto subotom opoziciono ozvučenje ne hapsite koncertno koje remeti javni red i mit u širem centru Beograda? Kako vas nije sramotni, to je vaša nadležnost. Jel tako? Ja znate da u subotu... Znate da će od subotu... Ja vas molim, dajde obaznije da se vratite gore na početnu poziciju. Ne, mi smo skup završili. Mi smo skup završili. Na koji način ono narušava javni red i mir? To je veoma važno znači. Kako smo ustanovili u uznemiravanju javnog red i mir? Koja je to vrsta kršenja? Evo, ja vam javno obećavam u ime građana. Ja nisam hteo prema časnim policajcima da vršim svoj politički aktivizam i u skladu sa zakonom o policiji i članom 221 stav 5 da vršim spoljnu kontrolu. Od subote obavestite sve vaše kolege usko povezano za policiju Stari grad. Znači, svaki vaš postupak će biti sniman gde god vaš policajac sedi u kladionici, u kafiću, u toku radnog vremena. Ne nosi kapu, sve ćemo, vršit ćemo. Gospodine Žuliću, šta budete dokumentovali, mi ćemo to procesirati. Sada je važnije, molim. Dobro, a sada recite na koji način, da bi on znao da prekine. Vi recite na koji način on krši javni red i mir. Šta je prekršeno? Naredio sam.
Molimo da se možete da naredite, objasnite narušava da bi zašto niste donijeli rešenje, zašto niste donijeli rešenje? Donesite nam rešenje za sutra. Jel vi znate? Jel vi znate gospodine da radite po institucijama? Jel vi znate da vaše prijave padaju na sudu, ja dobijem oslobađanje. Jel vi možete da hapsite nekog bez... Evo, hapsite Vučića. Ne možete bez tužioca. Prvo njega i celo i celo. Evo vidite, Vučić ne sme da donese ne možete bez rešenje o zabrani. Rešenje, znači da ima napismeno da je diktat. Nego svalje samo... Nije ti ovo dobro da sa ovima radiš. Verujem. Zabranjeno da održi skup. Ja tražim samo instituciju. Verujte ljudi. Pošto i ti traje. Ja znam da ti traje. Ovi te teraju kriminalci. Uvijek je ovako sa srđanom ulicom. To su kriminalci. Uvijek je ovako. Dosta je bilo više. Kako ne imate kuće, vidite budućnost. Svi mogu da drže propise. Nema budućnosti. Kad nam ostane krš od zemlje, 50 milijardi su nas zemlje. Pokrali 150 milijardi. I ne znate kakve su moći. Da vidite šta su od mog grada. Saudijska Arabija i kaj. To nije vaša nadležnost. Oružje za teroriste. Da za se na dobro, skog štitite. Ti si... I čao mi preći. I vi ne znate, imam decu zbog ove mafije. Imam sinove. Nemam posao. Ja vam sad kažem, svi ti dokazi postoje. Kad hoćeš da vidiš svojih godina, kako se muči kod Kinesa u Rudi. Budite, mi smo narod. Samo dio glas. Traži institucije. Samo institucije radi. Radite svoj posao po zakonu. Kako budemo vređali, kako budemo narušavali ono što nismo dovoljili. Nikakav ne... Neste rešenje, to je...